Matej Periš nestaje u Beogradu u noći između 30. i 31. decembra. Sve je moguće u ovom trenutku, zaista sve je moguće. Pa i da je Matej živ i otet, iskreno govori Branko Lazarević, zagrebački stručnjak za potrage u penziji, nakon što su u medije procurile nove informacije o nestanku mladog Splićanina. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Pometnja traje već danima, a situacija se dodatno užarila pre 2 dana kada se počela širiti objava hrvatske manekenke koja tvrdi da je u Minhenu na bankomatu tik do restorana Opatija videla muškarca koji izgleda baš kao Periš. Zamolila je zabrinutu devojka putem Instagrama sve koji znaju koliko je Matej tačno visok da joj napišu u poruci, a juče je za medije otkrila da u nedelju stiže u Beograd kako bi što pre razgovarala s policijom. Jer svaka informacija, tvrdi još uvek anonimna manekenka, važna. A u važnost dojava veruje i sam Lazarević, ali iskustvo mu je pokazalo da u većini slučajeva ovakvi se potezi povlače radi malo medijske pažnje i publiciteta. Početkom januara javila mi se radnica jednog makedonskog hotela, uveravajući me da je videla Mateja. No, informacija se pokazala neistinitom. U 20 godina koliko sam radio u policiji, uvek sam reagovao na dojave, iako se pokazalo da su više puta bile lažne nego istinite, sve se mora proveriti. Svaki policajac mora apsolutno ozbiljno shvatiti dojavu i istražiti je da se danas, sutra ne bi ispostavilo da je nestala osoba zaista bila na toj lokaciji, a službenici nisu pročešljali teren, objašnjava on. Šta će s ovom informacijom hrvatska i srpska policija, veliko je pitanje, dodaje Lazarević, ali ne negira da je u ovakvim slučajevima i moć autosugestije poprilično velika s obzirom na medijsku pokrivenost. Meni svaka opcija za sada zvuči kao moguća, u ovom trenutku se treba doslovno loviti za svaku slamku. Ali teško vam je iz Zagreba govoriti o tome. Učestvovao sam u hiljadama potraga gde bi redovno nas 10 sedelo na kolegijumu i kako bi se reklo pametovalo. Ali kada se slučaj rešio, znalo se pokazati da niko od nas nije predvideo da će odgovor na mnoga pitanja ležati baš na to mesto. Čudni su putevi nestanka i svi smo se znali čuditi kako se toga ranije nismo setili, priseća se. Međutim, nadu ne treba gubiti nikada, sve dok se ne pretraži i onaj na oko najnevažniji detalj. Uspeo sam pronaći čoveka čak 64 godine nakon nestanka. Ponavljam, ništa ne možete odbacivati, a potraga treba trajati sve dok se konačno ne dođe do istine, zaključuje iskusni Lazarević.